ali ono što se meni sviđa sad su, ne znam, bijele cipele, cipele, ako je to trend. Mislim da je to odgovor koji svaki roditelj treba imati. Sam, naravski da je to nešto što je zakonom propisano i mora se, treba obje strane razmotriti. Što se mene tiče, ja jesam za cijepljenje, ali mislim da, ne znam, da se slučajno nešto desi, mislim da je još počela sa vaša zgrada. Ja, tako da nekako nadamo se da je to dobra stvar. Možda se više ljudi trude, žive drugačije, žive u sportskim životom, ja se nadam, i nekako paze što jedu, koliko se može u ovim vremenima kada je sve nekako zagađeno i nije baš sve prirodno, ali opet je važno kakvi ste duhom, mislim da je to najvažnija stvar. Pa ne znam šta znači, stvarno ne mogu sad prejudicirati kako ću se ponašati, ali mislim da ću biti okej. Hoću. Ja to nikad ne znam, sigurno pogrešim uvijek, ali moje srce navija za Hrvatsku i voljela bi da budemo prvi, ako je to moguće.